Kako sama kaže, predstavnica je radničke klase, ustaje svakog jutra i radi posao od 8:30 do 5. I to vremenski zauzima centralno mesto njenih 5 dana u nedelji. Završila je master na Filološkom fakultetu, bavi se i prijateljima i oni su veliki, neodvojivi deo njenog sveta. Preostalo vreme provodi pišući poeziju i tekstove za svoj bend Autopark. Ognjenka Lakićević i kako je i život normalnog i pristojnog čoveka u Srbiji postao čista alternativa. Hoćemo li da smo krenuli? Sve ćemo ovo da izmontiramo sada, jel da? I ovo sunce, i kosa, i senka. Dobro, Čuburski, naravno, tamo je nešto zatvoreno. Čuburskom sad vidim. Jeste, počeli su da ga uređuju. I baš je lepo. Mislim da se zna prosto ako se desi da neko istovara nešto. Da je to prirodni deo ambijente u kome se nalazimo. Znači svaka buka je danas dozvoljena. Bukvalno. Meni je stvarno previše buke. Mislim, u onom prenosnom smislu po mrežama gde se svi nešto svađaju do one buke ove kao audio zagađenja. Shvatim kad odem negde van grada koliko mi to smeta. A vidi, mi smo izabrali Čuburski park. Nekad je park bio mesto gde si ti mogao da pobegneš od grada. Da. Gde ti sad bežiš od grada? Bukvalno van grada. Gde god mogu. Krenula sam za vreme COVID-a, naravno. Mislim da ja ne znam koja sam osoba po redu koja to kaže, ali za vreme COVID-a stvarno sam krenula da otkrivam Srbiju i da otkrivam tu celu prirodu. Ja sam ranije bila totalno sve je urbano, samo da je beton, kako odem malo pored drveta dobijem neku alergiju. Baš sam bila kilava. A sada stvarno mnogo mi znači mi ta širina neba, brda neka, prizori, predeli i ta tišina neverovatna. Mislim, nisam namjeravala da pričamo o tome, ali to jeste sve ono o čemu ćemo pričati, nego, pazi sad, mi pričamo o nekom zajedničkom miru, 10 ljudi, jedno drvo... 10 ljudi za jedno drvo. Mislim, šta bi to moglo da bude? Vidiš, kako nam se umeša ovaj grafit u našu priču. Odlično. Pa sad, verovatno, svako može da shvati. Ja bih žela shvatiti onako kako ja hoću da shvatim. Pa mislim da mi potpuno zanemarujemo znači drveće. I koliko smo mi povezani, u stvari. Mislim, sad delujem kao neki totalni ludak, kao, znate, dođete, grlite drvo. Ali nije ni to ništa loše, baš je lepo. Mislim da je drveće mnogo važno u našim životima i priroda i mi smo totalno zaboravili, a uopšte ne pričam iz pozicije nekog od onih koje prate nekakve gurue, gledaju sunce i tako dalje, nego stvarno neko ko onako misli da prirodu treba poštovati možda nekad više od čovečanstva samog. Pa pišeš ti o tome? Da, malo sam postala opsednuta time koliko u stvari nama priroda daje i koliko je u stvari stalno tu nekako za nas, ali stvarno ignorišemo. Znate, kad odete u neku šumu i ljudi su bili tu na izletu i ostave tonu đubreta. Ja uopšte ne mogu da skapiram taj tok svesti, kao šta se tu desi, kao ti si tu uživo i ti si to kao da se zahvališ, ostavio si đubre. A dobro, vidi, je li moguće da su tolike godine u tvom životu prošle, a da ti stvarno nisi naučila? I da se ne miriš. Mislim, znaš, me nekako stvarno delujemo kao ludače. Verujem mi, dve ludače u parku koje se ne mire i pričaju o tome zašto i kako. Meni je okej to, ali ti ludaci su moji prijatelji. Mislim, drago mi je zato što smatram da je ona ravnodušnost pošast, najveća opasnost da čovjek postane ravnodušan na stvari. Sad ne mislim da treba da ide po cenu uništavanja svog života, da mu sve to uništi dan, jer onda je kapitulirao stvarno. Pa dobro, ali kako čovjek da odabere alternativu i da preživi? Vidi, svašta sam ti rekla u pitanju. Ima malo i preživela sam i preživeću. I malo alternativa i sve sam ti rekla. Vidi, sad ko te zna, zna, ko ne zna. Ali ja provjeravam koliko znaš sebe. Baš me to zanima. Jel može čovjek koji izabere u životu neki svoj put koji nije mainstream, mislim nije ono što se od njega očekuje ili što se očekuje od svih drugih, da preživi?
Pa ja mislim da da. Ja u stvari mislim da to nije čak preživeti, nego je stvarno živeti. Kada ne prihvatiš neke stvari koje se od tebe očekuju, možda čak usput razočaraš nekoga, ali toga možda možeš i da ga inspirišeš da i on posluša sebe. Pa mi zato pričamo. Zato si ti moj neko danas. Sad kad bi ja tebi rekla, ajde sad izvoli, inspiriši sve one divne tanane duše koje u ovom trenutku, kojima se stalno govori kao i tebi dok si bila dete, ajde iskuliraj, nemam pojma, onda to znači porašćeš pa ćeš vidjeti da u stvari nije tako strašno. Prihvatit ćeš sve. U stvari, šta je poruka? Poruka je iskuliraj, nemoj da slušaš svoje potrebe. Isključi se i seci taj kontakt između sebe i sebe. I dobro, a šta su potrebe? Mislim, šta je ono što si ti možda ipak malo nekad i pokušavala? Mislim, nemoguće da baš nisi uvek. Znaš, uvek postoji neko zbog koga smo spremni da kako da kažem, da potrošimo ono malo duše. Da, to je, imam jednu dobru vest. Ja mislim da duša ne može se potrošiti. Mislim da ona samo raste što se više daješ. I tako i srce raste. Samo što je bitno kome se to daje. Ako se daje na pogrešnu adresu, onda stvarno treba se zapitati zašto. Zašto se plašimo da damo na pravu. Da, dobro, vidi. Znači, evo, ja već dobila mali odgovor. Zato što ove emisije stalno govore o tome, mislim, nekako nas stalno pritiska stvarnost. I tako da sam ja, eto, baš tebe odabrala da mi pričamo o duši i ljubavi, što ima normalno potpuno veze sa onim što ti u životu inače radiš. Da. Jer ja ne zamišljam nijednog pesnika, čak ni one koji su se ubijali kasnije u svom životu, da nemaju tu dušu i da ne znaju sa njom. Eto. I prvo ludilo mi je što si pesnik u Srbiji u 21. veku, ali dobro, znam da imaš i tu neku praktičnu stranu. Da, pa mislim, jasno mi je bilo da neću ja moći da živim od poezije i muzike, mislim, ovde. Tako da, ja radim svakodnevni posao, mislim, u kojem ne pričam zato što to tako čuvam kao svoj neki deo, ali mislim da je to negde važno zato što ja volim da imam strukturu dana. I meni je to okej. Okej mi je i onda ne moram da pravim nikakve kompromise u tom drugom što radim. Znači, na neki način ispade da je to sad luksus kojim ja mogu da se bavim i ne moram. Znači, ja posle 5 mogu da sednem i da gledam u plafon ili se svađam po društvenim mrežama, a mogu i da idem da radim ovo svoje što volim. Sad kad kažeš struktura dana, koliko je važna ta struktura dana? Mislim, kad si ti otkrila u životu da se to čovek rodi sa tim? Ne verujem. Mislim, verovatno ga uče, ali čovjek treba da upozna sebe, čini mi se. To je baš zato što različiti smo svi i treba poštovati baš to što smo različiti. Meni je važna lična struktura dana zato što i ja sam hedonista, dosta sam hedonistički nastrojena i da ja nemam neke razne obaveze, ja bi tako volila da sedim, jedem, idem mazim kučiće, da ne znam koliko je sati. Ali mora čovjek da ima nekakvu strukturu koja ga oblikuje, koja mu nekako drži na neki način razum. To mi se čini da je možda bilo bitno. A čekaj, šta te stvari sada evo nervira u stvarnom životu? Pusti sad ovo, znaš, ja to pročitam tvoju pesmu pa možda mogu i da naslutim. Mislim, one jesu ljubavne, mi pričamo o ljubavi, a nikako da stignemo do toga. Možda zato što ja smatram, bar ja mislim, da je ljubav sve ovo o čemu mi sad pričamo. Jest. Prosto, možda zato, tako da je ovo samo radni naslov naše epizode. A imamo neka mala poglavlja. Dakle, šta te nervira? Šta me nervira? Pa dosta toga, mislim, nervira me banalnost i vulgarizacija svega. To mi je baš veliki problem i zbog toga često imam potrebu ili da kao nešto kažem, a onda kao mi deluje besmisleno i onda ne znam, hoću samo da se povučem, jedva čekam, vozim se prevozom u posljednje vreme jer tamo gde radim nemam gde da se parkiram. I u prevozu je stvarno ludnica, mislim, od toga da ljudi nemaju nikakav više obzir za druge ljude u smislu pojačani telefoni, YouTube klipovi, gledaju se do daske kao da su potpuno sami. Onda vejpuju u autobusu, kao dovikuju se telefonom. Mislim, ja sam kao u fazonu, ja sam kao došla malo mira da nešto pročitam. Znači, to je apsolutno kao deluje, kao da je svako sam. Je to samo kod nas? Ne znam, mislim, ovo malo što sam išla po nekim drugim zemljama, deluje mi malo tiše da je bar u metrojima. A kako to onda sad ti objašnjavaš? Pazi, ti si
neko ko nas posmatra već dugo. Mnogo je kompleksno pitanje i mislim da je ono transgeneracijski, kako se zove, problem. Tako da. Osjećaš nekad odgovornost lično? Osjećam. Ja prvo svoju odgovornost osjećam i gorim zbog toga. Ja se stvarno trudim da nekako doprinesem, ali mislim, ne bih da laskam sebi da to i radim. Samo više bih da otvaram neka pitanja. Ali vidi, jel ne stičeš utisak da su to uvek isti ljudi? Stičem, da. I zašto onda stalno iste ljude, čak i po imence, evo, u Srbiji čovek može da identifikuje kao ljude koji nešto popravljaju, osjećaju u stvari tu neku odgovornost za ono što jeste, a moglo bi da bude drugačije. Ali tako je, čini mi se, tako je uvek. To je jednostavno kao nekakav koncept ili obrazac. I obično su ti ljudi u manjini, obično su ti ljudi tiši i obično to je ono kao pametniji popušta. I pošto ima nekakve logike i u tome, jer kao moraš da biraš borbe. Tako da, to mi je kao i u porodici. Jedna crna ovca u stvari ukazuje na transgeneracijski problem cijele porodice. A njemu govore da je lud i tako dalje. Dobro, ali vidi, sa druge strane, makoliko se ti trudiš stvarno da budeš neupadljiva sve ove godine i da te nema, tebe ima. Vidi, oni ljudi izgiboše, ovi drugi, koji nisu crne ovce, da budu crne. I nije da ih nema, ali traju koliko jedan tren. Ili koliko su uporni. Vidi, znači da ipak ima nečega u svima nama i onima koji ne osjećaju to kao, evo ti recimo, tu odgovornost da stvari mogu da budu bolje i da tim prosto moraš da progovoriš. Dakle, oni prepoznaju ono što ti hoćeš da... Baš sam to htjela da kažem. Stvari u prepoznavanju. Mislim da je to i dalje jedna manja grupa ljudi i da ja uopšte ne komuniciram. Nemam tu veštinu da komuniciram sa velikim, ali taj ko prepozna, to su verovatno, kako da kažem, moji ljudi, čak i ako ih ja ne znam. Na neki način se prepoznajemo po nekakvoj, pa može, ajde da to svedamo možda na jednu kompleksnu reč etika i neki senzibilitet. A meni su te stvari baš važne. I ne znam, možda neko prepozna isto to zato što ima to u sebi. I uvek kažem, kada mi neko napiše neku kao porukicu lepo da mu je nešto značilo, uvek setim onoga da je lepota u oku posmatrača. Taj što je video to je u stvari dosta toga u njemu. Vidi sad, kad kažeš porukica, znači ti tamo tumaraš u tom virtuelnom svetu. Mislim, tamo te ima više nego što te ima u ovom realnom. Jel to... Evo, to je napredak. Je ovo napredak? Ne znam, nadam se, evo nešto sade. Ako sade, mada mislim da grade. Ali šta god daje, to je dobro. Mislim, dobro, idemo napred, da. Ali pitaću te i o napretku. Nego, nemate u ovom svetu, je li to tvoj izbor? Mislim, je stvarno izbor da te nema? Da se kriješ, u smislu da te sve to negde opterećuje? Meni je veliki to stres, a s druge strane, mislim, apsurdno je, ja ne mogu da pomirim te stvari. Ono što mene zanima je u stvari, stvari koje mene zanimaju, tipa pisanje, muzika i tako dalje, jesu komunikacija s drugim, a s druge strane to mi predstavlja veliki stres. Tako da pokušavam da napravim nekakav balans, baš birajući ako se pojavim gde ću da se pojavim i zašto. Da li je to bitno, da li imam nešto da kažem, da li ću nekako doprineti ili neću, da li će to biti neki razgovor koji će, ne znam, ako ništa biti na neki način bitan, ko je sagovornik i tako dalje. Inače, ovako, samo sam tu na svojim tim mrežama zato što mi je to kao neka moja baza koju ja mogu da uredim. I onda ja se tu ne raspravljam s ljudima, nemam taj uopšte ni vremena, ni želje, ni... Kad si ti shvatila da si nešto u svom životu popravila i da si ti bolja ti? Pa mnogo puta kada recimo na stvari koje su okidači bili ranije, kada nisam reagovala, na primjer. A dobro, ajde, koji su bili okidači? Pa ne znam, neko me iznervira, ja bih sad da objasnim nekome da treba da je pandemija, da treba da se nosi maska. Ja bih sad pisala eseje pola sata, zašto mi moramo da smo odgovorni, zašto i ako ne veruje je okej da si odgovoran prema drugome. Ali, kako da kažem, na kraju sam samo odlučila da ne upadam više u te... Jer tu nema kraja kad ti nekom kreneš da objašnjavaš.
Da li smo mi u stvari onda ipak sada popustili sve moguće kočnice i baš ova rečenica nema kraja kad ti nekom pokušavaš da objasniš da je sad to postalo opravdanje za sve one događaje koje ti meni napriča da se dešavaju recimo evo u gradskom prevozu. Dakle, da li smo sad popustili sve kočnice, da li napokon posle svih razočarenja kao apsolutno svih opravdanja za sve naše promašaje i u društvu i lične, sad nam je evo dozvoljeno da... Pa ja mislim da ljudi koji se osjećaju privilegovani u smislu da ih baš briga za druge ljude, oni neće promeniti taj stav osim ako sistem nije bolji da kažnjava određena ponašanja. A što se nas tiče, ne mislim, evo recimo juče sam bila u prevozu gde je jedna devojka nosila kuće ovoliko, nešto u jakni i krenuli su se bune neki ljudi kako je to nedozvoljeno i tako dalje. Što je potpuno bizarna situacija gde kao pola autobusa napada, mislim, tu kuće koji se ne primećuje deluje kao neki novčanik, mislim, nikom ništa ne čini. Ali eto, našao se još jedan razlog da se nekako nezadovoljstvo tu iskaže. Ali te nervira to? Te nervira recimo da smo spremni da govorimo o tome da jedna kuće u naručju jedne osobe u gradskom prevozu, da, okej, pravilo je da ne treba da bude, ali jel te nervira kad vidiš da se tu pobunimo za to kršenje pravila, a sa druge strane, znaš, mislim, okreneš to oko sebe, a ti nemaš pravo na život, jednostavno, skoro da ti je oduzeto svaka vrsta dostojanstva. Baš tako, čini mi se da su to je primjer pogrešne borbe. Ja čak mislim da je u stvari dozvoljeno tako malo kuće da se nosi, možda u transporteru, ali mene sad to iznervira, ja sam krenula da googlujem kako se zove ovaj paragraf lex, da vidim šta kaže zakon. Znači ti si taj frik. Pa obično nikada osim, ali mnogo me nervira to ugnjetavanje nekog ko je slabiji, kao neko ko izgleda kao laka meta i ta vrsta, to kao ja sam bolji i privilegovaniji, znači ja nekako ako osjećam da sam privilegovanija, mislim da treba koristiti tu privilegiju ako želiš ikako da iskoristiš. Mislim, ako ne, okej da se povučeš, privilegovan si i okej. I uživaj sam sa sobom, da? Da, ali da je koristiš tako što ćeš da ugnjetavaš druge, to mi je ozbiljan problem. Mislim, tako da, mislim, postoje... A dobro, šta nam se dogodilo? Kako sad to ne primećujemo? Kako nam se sviđaju svi oni koji nas ugnjetavaju? Jel ti pripadaš onoj grupi ljudi koja će mi sada reći, pa vidi, istorijski gledano, mi smo uvek bili takvi. Jel se miriš tim? Ne. Mislim, zato sam te pitala, pošto evo, hvala Bogu, ne miriš se. Ne mirim se, ali mislim da je toliko kompleksno. Ne samo istorijski, mislim da je to ozbiljan sad već, kako se zove, kada budeš zvala nekog psihologa ili psihijatra, možda može da ti objasni bolje. A dobro, mogu tebe ponovo da pozovem s obzirom na to da vidim da menjaš posao, da izgleda da hoćeš da budeš, jel to, psiholog? Hoću da budem psihoterapeut, da pokušam da pomognem ljudima. Pa evo vidi, mislim, znači ovo ćeš mi odgovoriti kad završiš svoje dodatno obrazovanje. Da, kad budem imala baš licencu da iz te pozicije pričam. Ali evo, reci mi kao pesnik, reci mi kao muzičar, reci mi kao čovek koji je izabrao svoj put, pa se to u Srbiji zove alternativa. Jako je teško reći, baš ukratko, mislim, bilo bi potrebno verovatno neka ozbiljna debata za koju bi se ja spremila. Ja to ovako, te mudrosti sipam po kući sa prijateljima, ali kompleksno. Ali mislim da nas dosta košta život na autopilotu i neka, kako da kažem, neki otpor ka boljem životu. Neki otpor ka tome da živimo okej i da nam bude okej. Pa kako to? Je li prirodno? Vidi, je li prirodno da ne želiš sebi dobro? Pa postoji autodestruktivna crta, čini mi se, koja se brižljivo neguje. Svašta sam čula o nama, ali ovo je prvi put da čujem da smo evo javno autodestruktivni. Pa ne mislim svi naravno, ali da nekako postoji ta jedna, kako se zove, rekla bih, crta koja onako se provlači tu, koja se naziva raznim drugim imenima, ali ja bih je to možda tako nazvala. Možda stvari treba nazvati pravim imenom. Pa evo, ja sam to htjela da te pitam. Ja te onda pitam šta je ljubav. Da pa mislim prosto da nazovemo stvari pravim imenom. Pa da. Baš bih tu, kako se zove, to je fenomenalna tema. Zato što meni se čini da ljubav kako je prikazana u filmovima na kojima smo odrasli i tako dalje, uopšte nema nikakve veze s ljubavim. Ima veze u stvari. Vrlo često, ako biste gledali sa neke zdrave pozicije, potpuno je suprotno onome što, na primjer, je Fromm pričao u Umeću ljubavi. Znači kako je ljubav u stvari niz aktivnosti
određena posvećenost, usmerenost na dobrobit druge osobe ili drugih ljudi, u smislu ne mora da bude samo ta kao romantična ljubav u pitanju. Dakle, nije ono kao u filmovima ja tebe jurim, onda te stignem, onda mi je smor, onda se nešto desi pa se stalno jurimo i tako dalje. Ta dinamika jurenja stvarno nije, mislim, i prilično je zapravo toksična. Reci mi samo, pitala sam te pre nego što smo počeli, šta je s muzikom? Mislim, dobro, voliš ti to tamo, jedan album ili već kako se to sad zove, pa onda prođe neke godine pa te posle nema, mislim, govorim na ceo band. Da. Pa onda, eto, ponovo si tu. Malo atipična rock'n'roll karijera. Pa zato što imamo svoje poslove druge i onda nije baš lako sastaviti se. Da, živeti baš taj kao rock'n'roll život kako se očekuje da ti kojim tempom izdaješ albume. Tako da smo mi davno batalili taj moment da mi nešto moramo, nego uradit ćemo kad budemo mogli. Pa dobro, jer spremate to nešto? Pa da, ostalo je još malo da završimo taj famozni album koji je trebao da izađe i krenuo je COVID, to je bilo 20 godina benda, tako da bit će... Znači, ja nisam smela da te pitam da li je, nešto razmišljam, da li da te pitam ili da te ne pitam, jer ste svi to završili, zato što mi je to glupavo da te pitam, s obzirom na to da si neko ko, ne znam, ne polaže račune. Jel polažeš račune drugima? Pa... Mislim, kako kome? Je važno da čovek položi račune prvo sebi. Ja mislim da je to baš važno i to je isto deo nekakve odgovornosti. Uopšte nisam jedan od onih ljudi, nema ja šta polažem nekom račune. Mislim, to mi je malo neka tako, kako kažem, bahatost, kafanska, sa kojom ja nemam nikakve veze. Polažem račune, da, prvenstveno sebi. Polažem račune ljudima kojima sam nešto obećala i koji su mi poznati ljudi. Ako misliš ovo na publiku, ja uvek kažem bit će tada, ali nisam sigurna, znate kako ide sa autoparkom. Ti si jedna od retkih koja ništa ne obećava publici. Zaista jedna od retkih. Pa ne znam da li će da mi uleti neka druga obaveza, da li će nekom drugom iz benda da uleti nešto. I sad glupo je, mislim, 5 puta sam tako ispalo kao da slažem, a nisam ja bila kriva. Tako da sam sad u fazonu, ne mogu ništa kažem. Ono što mogu da obećam, ja stvarno obećam i trudim se svim snagama da ispunim to. Da si ti neko? Da. Šta bi ti? U stvari, ko je neko? Ajde, prvo to mi reci. Pa ja ne znam. Mislim, nekako... Mislim, ko bi morao da bude tebi neko da bi rekla ti, evo, to je neko? Pa da taj neko ne misli da je neko. I da je neko nešto važan i tako dalje. Ali da radi sve ono što misli. Prvo da bude to, nekako iskren i pošten prema sebi. Da uviđa razne neke svoje obrazce koje pokušava da demontira, da pravi možda korektivne obrazce, da bude nežan i dobar prema svetu, prema prirodi, životinjama, koji svi imaju svoja prava na koje mi zaboravljamo. Jednostavno da ne misli da je privilegovan i da prati nekakvu svoju etiku, da ne bude sklon lažima, jer kad čovjek uđe u laži, vrlo je lako nastaviti da lažeš. Isto kao i sa istinom, postaneš opsednut istinom. I ne znaš zašto bi smišljao bilo kakve laži. Pa dobro, hvala ti lepo. Meni je bilo lepo. Hvala tebi i meni. Nešto sam uživala ovdje u ovom parku. Hvala smo se osunčali. Pa jesmo. Malo smo razmenili, možda nije ni rano za ovakvu vrstu razgovora. Nije, ma nikad nije to. Pa ima to ljudi koji dele kao neće sa teške teme. A da, teške teme? Nemoj ujutru teške teme, samo uveče. Znači pred spavanje. Super, ne, pred spavanje, kao pusti sad nešto.